I pozdrav ljudi, sa vama je Zoki. Dakle, ljudi moji, šta će ovo biti? Zoki izbacuje video na svaka dva dana, najjači sam, brate. Izašla je nova FIFA Mobile, tačnije EFC Mobile, tako da hajde da vidimo šta ima u toj novoj igrici. I naravno, ako želite još EFC-a na kanalu, obavezno lupite like, šerujte, subscribe-ujte se da postanete najčešći mladinac na Balkanu i šta da vam kažem ljudima, zavalite se i uživajte u ostatku videa. I kao što vidite, tu smo u FIFA, tako da, ajde da vidimo ovaj trening i to, kaže learn to shot, ok. Tako da idemo da vidimo šta se tu dešava. A vi, znači ako želite još ovakvih videa, tipa da snimim EFC, nije problem, ono, napišite u komentare, puknite lajkove, subscribe-ove i idemo što pre do 5000. Aha, znači na dugme ne moram da vučem prstom, ili moram? A sam debil, brate. Bravo. Bravo, Diawara dao gol. Iskreno, igrao sam zadnjih nekih mjesec dana FIFA Mobile, tako da ono, igraću i ovo. Tako da ono, ako bude jel neka liga, nešto, čisto ono da možemo da igramo zajedno. A mogu i da streamujem, to nije mi problem, tako da lagano, možemo se sve dogovoriti, tako da GG. Okej. Da vidimo. Bahambula. Bravo. To je to. Nema. Doktorirao sam ovu igricu, iskreno. Šalim se. Vidjet ćemo šta i kako kad budem otvorio sve. Tako da ono. To je to. Da bih rekao, opa, level pack. Da vidimo šta smo tu dobili. 200 gemova na SR-i. Ja ću se pogubiti, ne znam ni da pričam. 65 i 60 overall, da vidimo šta tu možemo da dobijemo. Neki Holzhauser i 7 bronzanih igrača. Dobro, to mi ni ne treba. Da vidim kakav mi je overall team. 64. Što 64, bre? Moj team meni tu 64. Brate, znaš ti kakav ja tim imu? Aha, 64, okej. Auto build. Okej. Imao sam iskreno dobar tim over, ali mi je bio 127. Tako nešto. Tako da. Loading screen, mrači. I se čut. To je to, bravo. Lagan sam, lagan sam, nema šta. GG's. Dobro. Okej. Opet level up, 200 gemova, nije loše. Training unlock i dobija se neki futbaler valjda, kao i u svakoj FIFA što se dobija, ali tako? Tako nešto bi trebalo. Tako da, će da vidimo šta će da dobijemo. A nije mi problem. Bravo Zoki, 1000 arka. Bilgali, bravo. Bravo. Bravo debilo, bravo debilo. Bravo debilo. Bravo. Bravo. Onaj put sam promašio, to je nešto najče što ja volim da radim. I final match. Dobro, Klein. Kennedy.
sad? Aha, da dignem tim. Detalji su. Training. Autoselect. Train. Okej. Final match. 1-0. Dobro, idemo. Best line-up. Manchester City 85. Ne verujem, brate. Ali dobro. GG. Lagano sve, tako da. Liga šampiona. Koliko je brutalno urađeno, mame mi, brate. Al keve mi, brate, urađeno je. Ovaj FC, brate, ono. Attacking. 65. minut. Iskreno, nije loše. Znači, ovu FIFA vredi igrati. To jest TFC, pardon. Ja, sad samo FIFA. Vem kakav je. Kad se da gol. Alan. Alan skače, nema. Eksplodira je stadion. GG. Iskreno dobro je urađeno. Majke mi. Ne žalim se. Kakve su pre FIFA bile. EFC je još veći. Haaland 3-0. Nema Zoki pokido ovde sa Cityem Real. Alvarez. Jack Grealish. Evo ga Grealish. Grealish. I on postiže gol. Jack Grealish. Idemo. Pam. To je to. Nema. 4-0. Iskreno sviđa mi se ovaj. Ova FIFA. Tako da ono. Što da ne, brat? Možda bi mogao svaki drugi dan ili tako kad izađe neki event da vam snim neki video kako sam dizo tim itd. itd. A vi to obavezno pišite u komentarima i Zoki će sve da vas sluša. Tako da nije problem stvarno, Rodrigo, Bellingham. Znači, brutale, brate, brutale. Guardiol. Malo mi je ovo sporo kao dodavanje nešto. Alvarez. Brani Kepa. A, ja sam sad pogrešio, mislio sam da je bio on u ofsajdu, zato sam i kao uradio pas igru. Tako da ono, moja greška. GG's. Haaland. Walker. Rodri. Bernardo Silva. Ide Walker. Dobro, 90-0. 90-0, 90. minut. 5-0, bravo za City. Tako da kick off back. Long Burke and Rikves Voro Jobs. Ok. 4-3-4. Ja uvijek igram 4-4-3. Ne, 4-3-3, tako da ono. Ta formacija mi je nekako god bolja. Select your crest. To znate koga ćemo da uzmemo. Crest update. To je to. Imamo questove, tako da dobro, to ćemo riješiti. Ništa ljudi, to je to što se tiče FIFA Mobile. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, lajkajte video, šerujte, subscribeujte se da postanete najčešći mladinac na Balkanu. Mi se uskoro vidimo u nekom narednom videu. Do tada, od vašeg Zoki imate veliki, veliki pozdrav.